Šta kažeš za trke, oče? Pa mnogo sam se obradovao kad sam vidio da su ovo motori. Jao, pa to za tebe sam i napravio. Hvala ti, znaš kako je. Za tebe sam našao baš takve. Ej, buđeš o... Pozdrav svima, Muđa i Charles. Ovdje igramo danas GTA 5 trke sa jedan jedini otac. Bugatti Chiron u sranku. Nije Bugatti Chiron, tek sad stiže, čekaj malo. A, nema Bugatti Chiron, ovo su motori. Ništa, onda ovdje samo jedan auto može da završi posao. To je jedan motor. Evo ga, Bati RR, Hot Pink, Redwood, Sprung. Sprung! Šta pričaš? Evo ga, Bati. Evo, Bati. Ne sve li smo uzeli iste boje? Kako iste boje? Pa uzeo si Sprung! Pa Sprung, ja sam... Sprung mi je ovo. Jebote koja stica, ću ti pokažem šta zna... Ajde, moram da gladujem. Ajde bre! Gladuj! Ma gladuj ti do ujutro ko ćeš. Evo ti ga piču... Jebote, dao sam te gurno još! Gdje smo mi odleteli, suce? Gdje sam ja odleteo? Ja vozim. Pa šta gladuješ, jebem ti mamu ja! Šta gladuješ mi kaže? Pa gladujem valjda da pobedim. Pa kako ja sad, a ja da ne gladujem? Pa ti, zašto bi ti gladao? Pa da pobedim ja valjda, kako? Pa ti gladuj malo. Eno, jeeeeee. Evo ga, žurio. Stefke je žurio. Opa, opa. Gde ćeš jebem i ti majku za malo da ispadneš iz ovoga jebao bit. A bi napravio propast rat ovdje u GTA 5. Čekaj, sad treba da uzmem jedan ovaj auto. Nije ovo što se puca, vidiš ovako. Oče, vreme je da te gađam s ovo. Sa koje je, bre? Kompaktni grenade launcher. Ko? Kompaktni, bre! Ne! Pao sam u vodu, jebem te usta. Kompaktno, sad će ti kompaktno jebe mamu ja. Brate mili, ajde, moraš da gladuješ, Stefane. Stefane... Ma, gladuj kako hoćeš. Stefane, pazi u ovom šta se telefon pali, ovaj Iris scanner. Kome bre? Pa tebi. Čuo sam ti telefon kako radi... Pa je sad ovo. Pičko jedna, sačekaj me! Marš! Slomit ću ti krila. Marš! Bato... Ma nema ni bata ni seka, ode tata. Bato, htjela sam djeteti. Pa što se ovo desilo sad? Pa zato što nisi gladao ovo lepo. Ja sam uspeo. Oče. Kako si uspeo? Ja sam ovo uspeo, ne znam ni ja kako, ali sam uspeo nekako. Bože, pojem ti noge ruke, kako si uspeo? Uspo. Ne, uzmi. JEDI GOVNA! Jeboti život u pičku! A, će da me ubiješ? Pa ću te ubijem, sad ću viš. Ojde, koliko bombe imaš, jebem li te usta? Šta je ovo? Jeboti život! Ubio si... Eto koji je u stvari pička ovde. Koja je pička? Pa ti! Nisam te pipnuo! Ne jedi govna, vidio sam te. Pa normalno ću te ubijem i ti si mene teo sa zolju da gađaš! Nisam te gađao sa zolju. Vozdra, sestro, vozdra! Piši kad stigneš! Nisam te gađao sa zolju, bre, udahnu. Ma zdravo, doviđenja, bre! Doviđenja, pobedu nosim! Ne sari. NEĆEŠ! Oca ti jebem! Pa nisi, oče. Promašio sam! Šta si promašio, nemoj da ješ govno? Promašio sam, ali sam prošao. Prošao si, a? Mhm. Sad ću da te slomim. Ma slomi me bre, slomi me! Samo da te uvatim ja. To će tek da bude teško. Sad ću ja te stignem polako, ništa se ti ne boj. Ma vidim, evo stižeš me sve. Tu sam ti za tepama, ovaj, za petama. Vozi! Jesi ovdje negdje, a? Tu sam, evo sam. Tu si, sad ću. Odmah sam tu iza ćoške. Sad će te jebem. Ne! Da! Ne! Da! Smrljivko! Jedi bre, govna bre, voda je moj specijalni kvalitet. Ma zdravo bre, voda je moj specijalni, ništa nema. Ode ja. Pa idem i ja sad. Ajmo preko vode i preko mora. E pa to, jedi jebe. Šta misliš, da li te neko jebe sad? A? Pičko jedna, slomit ću te. Ajde bre, požuri! Ajde!
Jaaaaaa! Pobego mi! Pičko! Pis! Ne, seri da sam vršio! Pis, bre! Mačko! Mater, pis, baba. Prvo mesto! Red nata! Pa težo, drugi su. Pa normalno, neću buš prvi vezi. Pa ovo je sramota! Je sramota, Bugatti Chiron. Jedan jedini. Da sam imao Bugatti Chiron, bi mogo lagano da završi cao posao. Ma jedi bre, govna bre, bitno je da ja sam prvi, a ti imaš. Da sam ja imao Bugatti, vijek je kje. Bozdra! Ja ne mogu da veram, ovo je, to je, ovo je to sam žalostno. Ja. I smi. Žalostno za gledati. Ajde, enter, enter, nemoj mnogo, like udari i idemo dalje. Ovdje je ova sljedeća trka, druga od tri. Sljedeća trka je trka gdje moj otac gubi sve. Jeste, sve sam izgubio. Sve, sljedeća trka je trka gdje će on konačno Amazonki da polije jaja. Choice, rekomandede, bute, inkase, dumbase, decajde, pike, note, kurve, anivise, gete, gove, kovere. Adere, tempesta, entenere, zentorno, sirise, hito, game, YouTube, also vorke, decende, in de darte, ordere. Odere, kare... Šta je bre ovo odere kare? Other cars bre! Ode kare, mihte, truge, stunte, iz automatike, doizne, rokeste, ani sterente, none kontate, modere, komandade, ifu dide, gete, sudbe, hinte, čeke, oute, hite, gamenge, onda je YouTube. Čaratere. To je to. Sve sam shvatio. Mogu da najavim auto? Možeš. Uvek izgubljeni! Motor mu pravi Volkswagen! Jedan jedini! Uvek je završio posao! Bugatti Chiron! Bugatti Chiron uvek je završio posao! Jedi bre, govna bre. Idemo sad. Pobjeda je do Bugattija Chirona. One lap. One lap. Sad će popušiš ja. Ovo je bio burdo. Pa burdo. Kakav ovo burdo bio da popušim sebi ja. Popušim sebi, op. Čekaj, jesmo dotle stigli. Do pičke tvoje materine! E, tako, tako. E, pičke ti jebem ti mater, ej, Stefane! Šta si mačeš stike bambe? Jesi to teo? To, mamu ti jebem to! Ej, ti sranju pičku, bre. Kako neće ovaj Bugatti Chiron? Da završi posao sad. Ajde, molim te, završi posao. Nemo toga ništa. Ja sam ga već završio. Završi posao Bugatti Chiron, brate. Jedan jedini usrani! Jedan jedini, jedan samo može završi posao. To sam ja. Ja, evo, završio sam posao. Mamu ti jeba! Sad ću ovdje se spamo, a? Neće. Tamo se spamo, ovo ima puno checkpointa, ova mapa jebe mi usta. Ne! Dobre. To, padni mamu tibe. Neće Stefan da padne na ova govna ko što ti padaš. Ej, mamicu ti. Ne. Kroz ove koči, palme koči, sada koči, idem. Koči, koči, ti da ti koči na svadbu! Koči, sad ću da ti skočim celog. Stani da te uvatim za jaja, da ti gašim da ih bacim kerovima. Šta se stavi na ovakve krivine, jebo vas moj milicav! Padni, pičko, jedna bre. Kome kažeš pemti mater? Pa tebi. Pokidao sam se sve od padanja. Sad će se pokidaš. Pičko, ja na slomiću. JAAAAU! On gleda da će mi baci bombu. Pa bacio sam, ne mogu da te nacilja, majmune! Žurio sam. Proximity mina. Serem se u trk. Mala pobjeda. Niko! Joje, bebe! Nema pobjeda, kurac! Brate, mili, kako nisi umro? Prsalizam! Vidao sam ih na putu, ja sam ih iskivirao. Evo ovaj što vadi slinu iz dupeta. Sada ko izgubi, onaj koji je pobedio, pali kola na raskrsnicu. Bugatti Chiron, nećeš da mi razbiješ! Neću. Znači ću te, znam gde živiš. Zapamtili ste šta sam rekao? Znači to što sam rekao. Zapamtili ste šta sam rekao, neću ponavljam. To mora da se desi. Ako ja pobedim, ja tebi razbijem taj gusran i te 20. Ne, no. If you lose,
lose, mislim, if you, I lose, you burning your car. Gdje ti bre, ja se ću te s ono. Ako ja izgubim bre, majmune, ti pališ tvoja kola bre. Jedan jedini Bugatić. Čekaj bre, pobednik pali kola. Pa da. Nemoj da ješ govna, tata! Nemoj da me teraš na zlo! Ja sam moje rekao! Sadku izrekao, ovo rekao, nisam prihvatio. Tike tačke, nema vraćke. Ko izgubi pali auto? Jedna kola plaća. Ko izgubi pali auto? Ne, ko izgubi, ovaj drugi pali kola! Nemoj da ješ govna, bre! Na raskrsnicu! Au! I... Ej, Stefane! Mnogo si buđav, ljubi tatac, ej! Tako sam lud danas nešto. Eto, otišao pička. Otišao pička. Pa no jok ćeš sa im da me ti ubijaš. Sačekaj me, ali nema bombe u ovu trku. Jel tako? Nema. Mamu ti jebem, pa znaš kad bi prošao bez bombe? Nema bombe. Sa bombe, znaš kad bi prošao? Nikad ne bi prošao. Sad bi ti postavio 7 komada na jedno mesto. U mesto 7 komada bi stavio. A ja bi bre govna bre. Sad ti stižem lagano. Ma neka ja imam govna. Šta je bre ovo? Pičku mati. I jao što ajde. Vozim. Brasalizam! Ajde Bugatti Chiron brate, završi posao. Žurio sam! A žurio sam e! Završi posao. Al žuri e, tata žuri! Samo on može da ga završi do kraja. Al žurio tata e! Ajde, ajde, Bugatti Chiron, jedan jedini. Jeli, a nema ni ove stike ili nema samo one? Koje nema? Nema uopšte! Sereš oca, pa kako bez bombe da ti cepam? Alo! A? Ne jedi govno, bre. A? Ma ne jedi bre govno, bre, te ne slomimo. Stefane, ti si za mene mora, tato, da izvadi bombu! Ako izvadiš bombu, cepamo tvoj auto. Stefane! Je vidiš je bebi ti mamu pičku ja! Bez bombe. Vidi ovo! Jebo, majku vam jebem koji postavio ove betoni! Bez bombe, pobjeda Žurius. Žurio si milu ti majku jebem ja! E, tajo, Žurio si! Trem ja, Žurio si! Yes. Ja sam žurio sam, hvala Bogu. Ne, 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 nemo da padneš, sad jebem li te u oči tvoje. Padni majku ti jebem, aj, padni! Gas, profesor! Da ti stavim neku bombu, jeli pičko! Ne, slučajno! E, hoćeš neku bombu da ti metam? Rekao si nema bombe! Rekao, ja samo sam porekao. Ja sam se držao dogovora, mamu ti jebem! Evo ga cilj. Ne! Jaha. Ja me jebe neki ovdje 28. Sad ću te 20... Jaaa, žuri jebote moj milica. Sad ću te 20 da mu jebe mater. Ej Stefane, ne cuj mi, ne cuj mi kola. Jebaću mu mater. Alo. I evo ga. Sad. BAM! Gotovo. Nađi mi na server da ti razbijem auto. Nemo toga ništa, ti pališ tvoja kola na raskrsnicu. Zašto ja palim moja kola? Zato što si izgubio ovaj, što si pobedio. Ja sam rekao... Zašto bi, ne, prole... zašto bi pobednik uništio ma svoja kola, majke? Ma provari šta sam ja rekao u klipu! Ma boli me kule, šta si ti rekao, bro? Javno na serve, na raskrsnicu, izgori njih kola. Kompromis! Kompromis! Znači, ti moraš tvojega, ovoga, custom Nero custom, ovaj, Chirona, da ga izgoriš na raskrsnicu javno. Kompromis. Koga? Kompromis. Ko je taj? Ja tako bre, ne znam. Kompromis! Ja tako, cepam ja tvoj auto, tako. Ti cepaš moj auto. Ha? Ja cepam tvoj, ti cepaš moj. E može, ajde. Aj na server, mamu ti jebem. Ajde. Aj na server. Eee, Vega! Bandi sline! Sinavko! Baci tamo sline, bravo. E, tako je. Govno, bre. O, gde si mali? Gde si mali? Sad će ti ga razbijem. Prati me. Pratim te, mamu, ti jebem, pratim ajde, te. Ajde, sad će da te jebem. Aaaa, Đokica. Vozim ajde. Ja, ne si... Aaaa! Prati me. Nisam slučajno. Vi budala di otišu. Pa jebika. Bogati Čiro možda završi posao. Si se zaglavio! Majke, ti si se zaglavio! Vidiš, i kako da prođem ja sa te strane, ti ti? Aj, ti stani tu, ja ću budem ovde, ja ću ti cepam odatle auto, ajde. Ovde će mi cepaš? Tu ću ti cepam pa da ga guram da padne dobro. E, taj film neće da gledaš. Pa
si lud, bre! Nećeš taj film da gledaš mamu, ti jebem, da moja kola... Pa gde si? BAM! Beži, bre, ludaku jedan! To je ajde, taj! Ovde. Čak ovde. Požuri juru nas. Ovde hoću te vidim. Dolazi vamo, pičko. Stavi ga tu da ga jebem. O, izvini, sine, slučajno sam. Ću da umrem sad, jebote, si normalno. E, sad će ti pocepam kola. Čekaj, bre, ću da umrem! Evo, sad ću ja polako da ga kršim. Jao, zaglavio sam se. Čekaj, bre! Ta-da-da-da. Jebote, gaj ovo. Gde sam? Pa, ne znam, gde si? 3-4 sad. Ti mater, ne seri, tata. Tata! Padam ko pička! Ba što ne mogu da udaram u kola? O, pičko. A ću da te jebem usta kad dođem gore. Cepaš mi jedan jedini bugati čiron. O, mi ga usta ga jebem. Buši! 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 Sada ću te jebem. Paj sad ovo. Paj sad ovo. E, jebem. Stižem. Paj sad ovo. Paj sad ovo. Ooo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 
Ajde sad, gledaj ovo, E, polivaš. Pa je sad ovo. Pa je sad ovo, gledaj, dođu vam. E, nemoj, čekaj, gledaj ovo. Gledaj ovo. Pa je sad. Čekaj. Čekaj. Ide. Ide. Bogati čirak! Ja ću moj tu ugasim! Samo on mogu da završi posao! Ja ću moj tu ugasim sad! Nemoj slučajno da si ga ugasio! Ubio sam mu i vlasnika! Jebe mi ti majku! Ah, evo ovdje ćemo završimo klip, ljudi. Ako ste uživali, ako želite još, like, share, subscribe. Vidimo se u sljedećem klipu. Ako želite ovako na svaki kraj klipa da ubijamo naša kola, ko pobedi u sve tri trke, koji izađe kao moralni pobednik. Gdje ga onaj gimnastičar? Napišite dole u komentare. Veliki pozdrav, vidimo se u sljedećem klipu. E, Luka, čao! I ovo, ubijali smo se.